Ne mora uvek da znači da je za neku umetničku obradu bitna istorijska distanca. Jednostavno, ja mislim da je emocija najvažnija i neki taj emotivni naboj koji sam ja imao u tom trenutku, koji sam osjećao prema ovoj priči koju sam tada poželeo da uradim, je možda nekako na neki način ishitrio taj film, ali ja ne mislim da je bilo potrebno čekati 20, 30 ili 40 godina da sve ovo prođe, pošto vidite šta se sad dešava, uglavnom ništa nabolje ne ide posle svih ovih godina za srpsku populaciju na Kosovu. Teško je dole raditi komediju, znate, možda se uradi i komedija, ali to jednostavno mislim da nije primereno u ovom trenutku, mislim u ovim trenucima poslednjih 10, 15, 20 godina. Tako da, eto, ako mene pitate sada za neko moje mišljenje, ja mislim da je takav neki žanr nekog horora ili psihološke drame ili tako neke napetosti jedini mogući na Kosovu u ovom trenutku.